Mi danas radimo vakcinu na dva naša punkta, u dve naše ambulante, znači u Đurđevu i u Krčmarima, a od sutra smo u dogovoru sa lokalnom samoupravom rešili da radimo, da pojačamo rad na terenu, gde će da se radi po ostalim mesnim zajednicama. Znači, bit će organizovano po svi, da bi se pojačalo i da bi omogućili našim sugrađanima da prime vakcinu, da ne moraju da odlaze na naše punktove, mi ćemo praktično da dođemo kod naših, da budemo dostupni našim pacijentima. E, imamo dostupne sve vrste vakcine, kinesku, Pfizeru, imamo AstraZeneca, znači rusku vakcinu, tako da je samo na sugrađanima da odaberu odgovarajuću vakcinu. Biće obavešteni o našem boravku, kad boravimo u kojoj mesnoj zajednici, u tom terminu, da bi došli da se vakcinišu. Danas mi je došao predsjednik opštine u obilazak našeg punkta za vakcinaciju i u dogovoru sa mnom i konsultacijama on se odlučio i izabrao je Pfizer. Evo danas, poštovani građani, obilazak lokacije, odnosno punktova za vakcinaciju naših građana na teritoriji opštine Rača. Ovde u selu Đurđevu radi punkt, dostupne sve vakcine, Malo Krčmare, Dom zdravlja Rača, takođe se radi vakcinacija. Dogovoru danas sa predsjednikom Skupštine i sa direktorom Doma zdravlja krećemo da još pojačavamo i ubrzavamo rad da bi što pre napravili kvalitetnije dostupnu vakcinu svim građanima. Radit ćemo po svim mesnim zajednicama, po mobilnim punktovima koji će biti po spisku i rasporedno dostupno svima na sajtu i na svim društvenim mrežama. Inače, zaduženje svih predsjednika mesnih zajednica, odbornika saveta mesnih zajednica jeste da u narednom periodu obaveste svako domaćinstvo da bukvalno dođe do svake kuće i da bi građani u svom mestu mogli to lakše i dostupnije da završe vakcinaciju. Opština Rača za sada negde na 1500-1600 vakcinisanih ljudi, negde oko 800 pozitivnih koji bili, ako uzmemo u obzir i građane koji su prelažali vakcinu, odnosno imaju titer antitela, nalazimo se u nekom procentu koji još nije zadovoljavajući, zato danas konkretno i jeste apel da se ubrza vakcinacija, da se nastavi. Ako shvatimo zaista ozbiljno ovu stvar, pre svega vezanu za javno zdravlje naših građana, ali vezano i za privredu i za mnoge druge stvari koje ne smeju da stanu, opština Rača, lider u spoljnotrgovinskom izvozu ove godine, početkom ove godine napravljeni još bolji rezultati, postoju firme koje upošljavaju veliki broj ljudi, moramo da se izborimo za naš status, da budemo slobodni od korone, da ljudi mogu da funkcionišu, jednostavno ne smemo da dozvolimo da narušavamo naše javno zdravlje, pre svega, kao što rekao, ne smemo da dozvolimo da staje privreda, da idemo ka tome da zaista postignemo status opštine koja neće imati pozitivne slučaje ili će ih imati u vrlo malom broju, odnosno da se vratimo našim normalnim stvarima, da se vratimo druženjima, da se vratimo svim onim što ispunjava jedan normalan život u jednom normalnom periodu, da se vratimo pre svega i svadbama i veseljima i mnogim stvarima koje u ovih proteklih godinu dana znamo da se nisu dešavale, da se vratimo našem kulturnom programu, manifestacijama, da se vratimo radovima i zaista jednom normalnom životu. Evo danas ja u ambulanti sela Đurđeva sa konsultacijom lekara biram Pfizer, dobre su sve vakcine, svaka vakcina definitivno bolja nego korona i zaista želim da što pre postignemo status opštine koja će imati zanemarljivo mali broj slučajeva ili neće imati uopšte i da nastavimo da normalno funkcionišemo na uopšte zdravstvenu situaciju svih nas i rada i privrede i druženja i svega onoga što prati jedan normalan život u jednoj opštini. Evo danas smo u poseti na jednom od punktova u opštini Rača u selu Đurđevo. Vakcinacija teče redovno. Takođe danas se vakcinacija vrši i u selu Malo Krčmare. Dakle, od sutra krećemo po selima na sajtu opštine Rača. Biće istaknuto po kojim selima i kojim redom i u kojoj satnici će ekipa obići i raditi vakcinaciju. Što se tiče samih vakcina, mi imamo sve vakcine, znači bez zakazivanja se radi vakcinacija i ovom prilikom pozivam naše građane da se vakcinišu.